Rukovodstvo Elektroprivrede Srbije i rudarskog basena Kolubara sa ministrom rudarstva i energetike i predstavnicima sindikata EPS-a i Kolubare obišli su juče rudarski basen Kolubara i uz čestitke povodom praznika najavili planove za 2019. godinu. Što se tiče poslednjeg dana, odnosno novogodišnje noći i prvih dana u 2019. godini, elektroenergetska stabilnost u Srbiji je na maksimalnom nivou održana. Dakle, svi naši potrošači su za novogodišnje praznike imali struju i mi se nadamo i verujemo u sebe i u sve zaposlene da ćemo ovu stabilnost uspeti da održimo tokom cele zime. Ono što je bitno i što je veoma važna i velika vest za elektroprivredu Srbije, poslednjeg dana, već sada prošle 2018. godine, dakle 31. decembra, dobili smo energetsku dozvolu za izgradnju vetroparka u Kostolcu. To je za EPS veoma važna vest i veoma smo srećni u EPS-u da se tako završio poslednji radni dan prošle godine. Plan smo ispunili bez obzira na ogromne probleme, dakle ogromne probleme koje smo imali i imamo i dalje u Kolubari. Ugalj smo uspeli da proizvedemo u dovoljnoj meri, a električnu energiju smo proizveli za 1,2% više u odnosu na prethodnu godinu. Ja se nadam da će ova izgradnja vetroparka započeti u trećem kvartalu 2019. godine. Ono što nas čeka, čeka nas rešavanje problema sa proizvodnjom uglja u Kolubari. Čeka nas ozbiljna borba, velika borba, ali svaku borbu zahvaljujući ozbiljnim ljudima, rudarima koji rade ovde u Kolubari, uspeli smo da dobijemo i siguran sam da ćemo i ovu borbu i ovu bitku dobiti. Svim zaposlenima u Elektroprivredi Srbije, svim zaposlenima u termoelektrani, u železničkom transportu, u Kolubari, ovde gde se nalazimo, sindikatu, čestitam novogodišnje praznike, želim im zdravlje i sreću i personalno i za porodice i na poslovnom nivou i zahvaljujem se i ministru koji je došao danas ovde sa nama da vidi kako se provode i kako radno protiče drugi praznični dan, drugi dan u novoj 2019. godini. Zahvaljujući ovo mesto da mi sad stojimo i ovim vagonima da se vrši utovar uglja koji kopaju rudari Kolubare, ovo je jedna polovina proizvodnje Kolubare, druga polovina je na Tamnavi, istok i zapad. A ovde ugalj dolazi sa polja B i sa polja D. Pa zahvaljujući njima, njihovom trudu i radu, 365 dana, Srbija naša sija. Ja samo mogu da kažem da rudari rade svoj posao odgovorno, kao što su uvek pokazali, i tako će biti i dok rudari kopaju ugalj, Srbija će sijati. Uz mnogo problema, kao što reče direktor, koje smo imali, pogotovo oko proizvodnje uglja, polako prelazimo te probleme i ulazimo u dva velika projekta sljedeće godine, znači izmestanje magistrale i izmestanje reke Peštan i puta za Aranđelovac. Kad se otvore ti kopovi, Kolubara će imati veću sigurnost sa samim tim i Elektroprivreda Srbije. Još jednom hvala našim rudarima i želim njima i njihovim porodicama puno zdravlja, sreće i uspeha u ovoj godini. Pre svega ja bih želeo ime svih građana Srbije da se zahvalim ljudima u Elektroprivredi Srbije, svim zaposlenima. Za Elektroprivredu Srbije ne postoje praznici. Ne postoje novogodišnji praznici, ne postoje verski praznici. EPS radi 365 dana u godini, 24 sata, ovde je redovan radni dan i mislim da je, dugujemo jednu veliku zahvalnost svim ovim ljudima koji, ponavljam, ulažu ogromnu energiju, izuzetno su posvećeni svom poslu kako bi Srbija imala energiju, kako bi se život u Srbiji odvijao u skladu sa najvišim standardima u 21. veku. Ono što želim pre svega da istaknem, da je ukupna energetska situacija u Srbiji potpuno stabilna.
obezbedili smo potpuno sigurno snabdevanje svim ključnim energentima i za građane i za privredu. Naravno, elektroenergetska stabilnost je u vrhu naših prioriteta i ono što želim da istaknem da je elektroprivreda Srbije ispunila svoje planove za 2018. godinu. Kao što je rečeno, proizvodnja električne energije je bila za 1,2% veća u 2017. godini. Naravno, to je već za nama. Mi smo u potpunosti okrenuti 2019. godini i svemu onome što su ciljevi i našeg energetskog sektora i elektroprivrede Srbije za 2019. godinu. U 2019. godini u okviru EPS-a, znači na kopovima u Kolubari i Kostolcu, planirana je proizvodnja uglja od oko 38 miliona tona, to je za 1,5% više nego u 2018. godini. Jedan ambiciozan zadatak koji zahteva jednu punu mobilizaciju, apsolutnu posvećenost i dobar sistem upravljanja na nivou elektroprivrede Srbije. Ja sam u potpunosti uveren da ćemo u jednoj sinergiji vlade, ministarstava, ministarstva energetike, poslovodstva elektroprivrede Srbije dati svu podršku i svu pomoć ljudima u EPS-u, pre svega ovde u Kolubari, naravno i na kopu Drvno, da se takav cilj ostvari. Taj cilj je za nas izuzetno značajan zato što imamo vrlo ambiciozne ciljeve i kad je proizvodnja električne energije u pitanju. Kad je proizvodnja električne energije u pitanju, mi planiramo na nivou Srbije bruto proizvodnju na nivou od oko 40 terava časova, to je oko 4% više nego u 2018. godini. Za tako ambiciozan cilj imamo nekoliko polaznih pretpostavki. Pre svega činjenicu da nam u 2019. godini je u proizvodnju ušla značajna količina pre svega kapaciteta iz energije vetra. U ovom trenutku imamo u probnom radu, znači na mreži, u radu oko 200 megavata novih vetroelektrana i do tokom 2019. godine planiramo da se na mreži nađe još gotovo 180 megavata. To će biti jedna značajna podrška našem energetskom sistemu i proizvodnje električne energije, ali i dalje ključ stabilnosti i sigurnosti našeg elektroenergetskog sistema leži na proizvodnji u elektroprivredi Srbije, pre svega na proizvodnji u termosektoru. I zato ponavljam, ovo ovde je ključna tačka stabilnosti našeg elektroenergetskog sistema i uz ogromnu zahvalnost ovim ljudima koji zaista rade u vrlo teškim uslovima, ponavljam, 365 dana u godini, 24 sata dnevno i po hladnoći i po snegu i po kiši i po vetru i na najtoplijim temperaturama, bili smo prošle godine i kada je bilo u kopu 50 stepeni, znači jedna ogromna energija i posvećenost kako bi se ti ciljevi ostvarili. I upravo iz tog razloga još jedan put velika zahvalnost svim ljudima u elektroprivredi Srbije na ogromnom radu. Mi imamo ambiciozne ciljeve kad je elektroprivreda Srbije i njen razvoj u pitanju. Ulazimo u značajne projekte. Gospodin Grčić je napomenuo da je 31.12. izdata energetska dozvola za vetropark Kostolac. To je mala pohvala i za ministra koji je 31.12. znači bio na svom poslu i potpisao tu dozvolu, ali pre svega za ljude u EPS-u koji su zaista proteklih nedelja i meseci vrlo vredno radili kako bi ishodovali tu dozvolu i obezbedili sve uslove. Naravno, mi razvijamo i druge projekte. Pre svega želim da napomenem nekoliko stvari koje ovako iz mog ugla deluju kao prioriteti za 2019. godinu. Mislim da u 2019. jedna od ključnih stvari koje treba da obezbedimo je finansiranje za odsumporavanje TENT B i početak aktivnosti na odsumporavanju TENT B koji treba da nam obezbede da taj jedan od najznačajnijih energetskih segmenata dobije novu budućnost i novi radni vek i obezbedi siguran rad u narednih nekoliko decenija u skladu sa najvišim standardima.
Zatim, aktivnosti koje Ministarstvo, Vlada i Elektroprivreda Srbije realizuju na razvoju projekta Kolubara B i ocene opravdanosti izgradnje nove termoelektrane ovde u neposrednoj blizini. Zatim, sve ono što je vezano za povećanje rudarske proizvodnje. Znači, ponovo bih napomenuo ovo čemu je već rečeno i infrastrukturne projekte vezano za izmeštanje Ibarske magistrane, reke Peštan koje treba nam obezbede širenje kopova sa jedne strane i sa druge strane sve one aktivnosti vezano za otvaranje polja Radljevo kao zamenskog kapaciteta za Tamnavu i kao nešto što treba da nam dugoročno obezbedi sigurnost u proizvodnji uglja. Ako tome dodamo i sad već ozbiljne aktivnosti na izgradnji novog bloka Kostolac B3, koji treba da se završi do kraja 2020. godine. Puno je posla pred nama i ja još jedan put želim svim zaposlenim u Elektroprivredi Srbije srećnu novu godinu, ali im želim pre svega jednu uspešnu i radnu novu godinu, jer pred nama je puno posla kako bi obezbedili da energetski sistem Srbije bude stabilan i da nastavi da se razvije.